lažne sve dojave o bombama u 115 škola u Beogradu, saopštava policija. Istrage lažnih dojava koje su stizale prošlog proleća još u predistražnoj fazi, kažu za Insajder u javnom tužilaštvu za organizovani kriminal. Sutra vanredna sednica Skupštine sa dnevnim redom koji je tražila opozicija. Na njemu i smena ministra policije, kao i izveštaj REM-a koji je usvojio Odbor za kulturu i informisanje ili ukratko Pink i Happy ispunjavaju zakonske uslove. O protestu Srbija protiv nasilja za dva dana i daljim koracima opozicije, eventualnim izborima, razgovaramo sa predsjednikom Demokratske stranke. Protest zaposlenih u klinici dr. Laza Lazarević, koji smenu direktorke traže mesecima. Ministarka zdravlja podržava njihov zahtev, ali on nikako ne stiže na dnevni red vlade. Besprekorno radimo, piše u saopštenju koje potpisuje klinika. Počinje Market. Veče lažne dojave o bombama jutros je dobilo 115 osnovnih i srednjih škola na teritoriji Beograda. Neke škole su decu odmah poslale kući, dok je u drugima, posle policijskih potvrda da su dojave lažne, nastava nastavljena. Sa druge strane, vlada Srbije dostavila je Skupštini izveštaj o bezbednosnoj situaciji u zemlji posle masovnih ubistava početkom meseca. U zaključnoj oceni se navodi da je stanje javne bezbednosti stabilno, iako su dve tragedije uznemirile javnost. Lažnih dojava o bombama u školama i drugim ustanovama bilo je i prošlog proleća, ali sada, u danima posle dva masovna ubistva, te dojave se drugačije čitaju. Zbog toga i ovakva atmosfera u kojoj deca idu na nastavu zahteva hitnu reakciju škole i svih nadležnih institucija. Već danas su se čuli predlozi da se školska godina završi i deca eventualno pohađaju radionice u kojima bi učila šta je tolerancija, šta poštovanje, šta prave vrednosti. Ovo je period kada ne bi trebalo da se uči za ocenu, već za život. Zbog dojava o podmetnutim bombama, 115 beogradskih škola jutros je evakuisano. Scenario koji je bio čest prošlog proleća sada se ponavlja. Sličnost je definitivno što se tiče meta i one su zanimljive. Jako je zanimljivo pitanje zašto se škole gađaju. Kada hoćete da jedno društvo uplašite i da ga zaustavite, obično ne gađate škole, gađate bolnice, gađate aerodrome, gađate dakle, nešto što je, kako da kažem, čiji bi se zaustavljanje odmah odrazilo na ekonomiju i stabilno zemlje. Škole, naravno, da izazivaju strah. Isti strah građani su prvi put osetili u martu prošle godine. Prva dojava o bombi u avionu na letu Beograd-Moskva stigla je 11. marta. U narednim nedeljama nizale su se anonimne dojave o eksplozivnim napravama i na drugim javnim mestima, mostovima, tržnim centrima, restoranima, državnim ustanovama, institucijama, ambasadama. Kako su se dojave pojavile nedugo posle početka ruske invazije na Ukrajinu, predstavnici vlasti tvrdili su da pretnje stižu iz evropskih država zbog neuvođenja sankcija Rusiji. Svaka od tih dojava, ispostaviće se, bila je lažna, ali do danas nije utvrđeno ko ih je slao. Tužilaštva, Ministarstvo unutrašnjih poslova i Bezbednostna informativna agencija obećali su istragu. Dokle se sa njom stiglo, bezbednostne službe nisu nam odgovorile, dok javno tužilaštvo za organizovani kriminal navodi da je još u toku predistražni postupak. Javno tužilaštvo za organizovani kriminal vodi predistražni postupak u cilju identifikovanja onih koji kontinuirano prete terorističkim napadima. U toku je intenzivan rad MUP-a i javnog tužilaštva za organizovani kriminal na otkrivanju izvršilaca krivičnih dela u vezi sa lažnim dojavama o bombama. Dojava o bombi najpre se prijavljuje policiji, a istragu pokreće tužilaštvo. Ključna je brza reakcija. Ono što je najbitnije je da se kontaktira odmah policija, da policija odmah kontaktira tužilaštvo, da iskoordiniraju tačno kojim putem je bila dojava, da tu budu načisto prosto, jer onda bi sledile ili neko veštačenje baznih stanica, na primjer ako je upućeno sa mobilnog telefona, ili dalje IT veštačenje koje su vezana za ulaženje u trag, tako reći ako je ta dojava upućena mailom. Jako je bitno da se brzo reaguje. Mislim da je problem u Srbiji što se nije na jedan sistematičan način ulagalo u stručan kadar u vidu IT stručnjaka,
mi vidimo problem u tome zato što upravo u ovakvim situacijama kada je potrebno brzo da se reaguje i da se nađu krivci. Jer ako ih barem ne suzite na neki krug osumnjičenih, postoji jako velika verovatnoća da će to krivično delo da zastari. Kako bi identifikovao izvršioce, MUP je svojevremeno najavio i da će zatražiti međunarodnu policijsku pomoć. Naša zemlja može da se obrati zvaničnim institucijama Švajcarske, zvaničnim institucijama Amerike ili Rusije ili koje god zemlje gde se možda taj servis nalazi, da bi oni od njih tražili da ovi dostave takozvane logove, odnosno izveštaje ko se dakle logovao i koristio. Međutim, u mnogim zemljama, prosto zbog nacionalnog zakonodavstva, postoje onda dalje procedure kako se do tih informacija dolazi. Pogotovo na zapadu gde je određena vrsta i zaštite privatnosti. Kompanija, svaka ili svako lice za koje može sumnja da je poslužio kao neko vrsto, ajde kažemo, platforme za zloupotrebu te IP adrese, dakle se šalje dojava o bombi, bi morala da da podatke bilo koje ko ima u svom posedu ako postoji zvanična naredba o sprovođenju istrage. Zato je jako bitno da naši nadležni organi brzo deluju i da se te naredbe brzo donose. Ukoliko ja znam, ne postoji nikakav pravni razlog da ta kompanija odbije bilo kakav zahtev od strane Srbije i njenih nadležnih organa ako je zvanično pokrenut postupak. Ko je danas poslao mail sa pretnjom da su bombe postavljene u 78 osnovnih i 37 srednjih škola u Beogradu, nije poznato. Iz MUP-a za sada samo potvrda da su sve dojave bile lažne. Posle dva masovna ubistva usledili su incidenti u školama širom zemlje, srećom bez većih posledica. Država je na nezapamćene zločine mladih nad mladima odgovorila merama, među kojima je angažovanje većeg broja školskih policajaca. Formiraju se specijalizovani timovi za specifičnu pomoć, zavisno od stepena traumatizacije. Najavljaju izmene u obrazovanju, ali i policiji, pravosuđu, medijima. Koliko će sve to dati rezultate u atmosferi nasilja koja se decenijama pothranjuje? Nevolja je u tome što taj jezik nasilja i taj diskurs koji sada svi vide, naročito deca i mladi kao najosjetljiviji, deluje kao nešto što prolazi manje više i nezapaženo i nekažljivo, pa se zato preliva u sistem obrazovanja. Naš sistem jednostavno nikada nije bio spreman da uđe u koštac sa psihosocijalnim problemima ljudi. Znači, to nisu ljudi kojima treba terapija, to nisu ljudi kojima treba liječenje, to su ljudi kojima treba podrška. Podršku Odbora za kulturu i informisanje danas je dobio izveštaj iz Saveta regulatornog tela za elektronske medije. Sve televizije sa nacionalnom frekvencijom ispunjavaju sve svoje obaveze i to tako što naučni, kulturni i dečji program emituju kolažnim emisijama poput jutarnjih programa Pinka i Happy-a. To piše u izveštaju Saveta REM-a za posljednjih 6 meseci. Vladajuća većina u Skupštinskom odboru za kulturu i informisanje glasala je za izveštaj u kojem se, između ostalog, navodi da je problem nasilja u medijima sa stanovišta REM-a preuveličan. Da li je medijski prostor Srbije posljednjih 6 meseci bio preplavljen nasiljem? Ako pitate REM, nije. Većina televizija sa nacionalnom frekvencijom je, kako navode, od početka godine emitovala i naučno-obrazovni, kulturni i dečji program. I to u kratkoj formi u emisijama kolažnog tipa, među kojima su jutarnji programi televizija Pink i Happy. Pink je po svim tim parametrima ispunio sve svoje obaveze. Happy isto. Problem nasilja u realitijima je preuveličan, smatraju u REM-u i dodaju da scene nasilja o kojima su javnosti govori nisu emitovane na televiziji, već su prikazane putem društvenih mreža. Kao da to ima bilo kakvog uticaja na procenu da li emiteri promovišu nasilje, REM navodi da je potrebno imati u vidu da nasilni sadržaj u realitijima mogu biti odglumljeni, a da je njima teško da procene šta je fikcija, a šta pravo nasilje. Nijedan zakon, kažu, ne može da zabrani da u programima nacionalnih televizija učestvuju osuđivani kriminalci. Recimo za konkretno Kristijana Golubovića, kada se pojavljivao pa kako se može neki kriminalac pojaviti u takvom sadržaju koji gleda sav živi svet. Dakle, tu je reč o nečem drugom.
Nijedan zakon ne uskraćuje građanska prava licima koje su služile svoje kazne. Izveštaj REM-a usvojen je na Skupštinskom odboru glasovima poslanika vladajuće većine. Tome je prethodila rasprava tokom koje su pojedini predstavnici vlasti hvalili rad REM-a, a neki pak ocenili da su za stanje u društvu i medijima odgovorni svi. Narodni poslanici koji su pojedini sebi dali za pravo da kritikuju ovaj izveštaj, uopšte nisu obučeni i nemaju minimum znanja da se bave metodološkim pristupom na koji vi to radite. Zato je vas Narodna skupština izabrala, zato ćete vi i dalje biti na tim funkcijama. Pozdravite u moje ime, u ime kolega i gospođu Zekić. Iskreno mislim da su svi pomalo krivi za tragedije koje su nam se dogodile. Presuđivani kriminalci, presuđivani narkomani, dileri droge, psihopate, razni, ne znam, nija Šarići, carevi, Dalile i tako dalje su nam postali glavni medijski junaci. Lider Dveri odgovornost, međutim, vidi pre svega u regulatornom telu. Ja sam zapanjen količinom vaše neodgovornosti. Vaša izlaganja, vaš izveštaj, vaše bežanje od odgovornosti, vaše nečinjenje svih ovih 10 godina, vaše spavanje, i da danas dođete ovde, da ne izgovorite jednu jedinu rečenicu izvinjenja, preuzimanja odgovornosti za ono što ste vi dozvolili na medijima u Srbiji, to je zapanjujuće. Ostavke, ali i krivičnu odgovornost, traži i poslanica Demokratske stranke, ocenjujući da je dosadašnjim postupanjem i nepostupanjem ovakav sastav REM-a pokazao da je nedostojan funkcije. Kršenje i neprimenjivanje zakona je omogućilo spregu velikih medijskih vlasnika i nosilaca vlasti radi gušenja političkog i medijskog pluralizma, kao i zastrašivanje neistomišljenika. Sve ovo je dovoljno da se urgentno smeni REM, da se pokrene krivična odgovornost onih koji čak i sopstvene zakone i propise, uredbe koje su donosili, ne poštuju. Iz REM-a na to odgovaraju da oni nisu ni tužioci ni policija. Ovde se pominju krivične prijave, krivična odgovornost, represija. Gospode, gde je tu sloboda govora? Gde je tu sloboda izražavanja? Izveštaj REM-a usledio je posle 2 masovna ubistva u Srbiji početkom meseca. Ostavke članova Saveta REM-a i ukidanje nacionalnih frekvencija televizijama koje promovišu nasilje, zahtevi su i protesta Srbija protiv nasilja. Ko inicira i promoviše nasilje? Sigurno biste dobili različite odgovore u zavisnosti od toga koga pitate. Građani Srbije žive u paralelnim stvarnostima i to je verovatno jedina konstatacija oko koje bi u ovom trenutku mogla da se slože vlast i opozicija. Konstatacija posebno zabrinjava jer je saopštava premijerka koja je uz to zaključila da vlast nema više ni sa kim niti o čemu da priča. Dijalog bar za sada nije organizovan ni između opozicije i rukovodstva RTS-a. Iako su prve vesti obećavale, ispostavilo se da je termin sastanka nerešiv problem. Zahteve koje je opozicija formulisala na protestima Srbija protiv nasilja, iz svega što se do sada moglo čuti, vlast neće ispuniti. Neće biti smene ministra policije Bratislava Gašića, niti direktora BIA Aleksandra Vulina. Šta su oni krivi, pita predsjednica vlade. Gostujući na TV Happy poručila je da vlast, umjesto smena pojedinih članova, nudi izbore, ali da ih opozicija neće. Oni sada kažu nećemo izbore. Mi ne želimo izbore. Nemoj da nam Aleksandar Vučić podmeće izbor. Sad smo mi došli do toga da oni žele da kadriraju u vladi na ulici. Oni će da smenjuju pojedine ministre. Valjda će i da nam kažu koji to ministri treba da budu u toj vladi, ali neće izbore. Nego će onda šta, za mjesec dana kad im se ne sviđa nešto drugo, će da izađu, sad hoćemo smenu tog i tog ministra, ali nećemo izbore. Gde to postoji? Slično kao i zahtevi za smenama, po svemu sudeći, proći će i zahtev opozicije da se Happy-u i Pink-u oduzmu nacionalne frekvencije. Premijerka ocenjuje da opozicija želi da ugasi sve medije koje joj se ne sviđaju.
Sa druge strane optužuje, kako navodi, jake medije naklonjene opoziciji koji kreiraju paralelnu stvarnost za jedan deo populacije, podržavajući opoziciju čak i kada se ponaša neodgovorno. Možda i najbolje svedočanstvo paralelne stvarnosti jesu dve fotografije. Jedna koju je delila opozicija, a na kojoj je photoshopom uvećan broj građana na protestima, zbog čega su se naknadno izvinili, i druga fotografija koja je usledila kao odgovor, a koju je na društvenim mrežama objavila premijerka. I na plastičan način sam pokazala šta su uradili. I onda sam kriva ja koja sam pokazala šta su oni uradili, a nisu krivi oni koji su falsifikovali brojeve, koji su lagali i građane i te ljude koji su bili na tom skupu, koji ih podržavaju. Dakle, oni su divni, a mi smo bezdužni. I to pokazuje tu paralelnu stvarnost koju oni stvaraju. I to su doveli do bukvalno besmisla. Vi nemate sa kim da pričate, vi nemate više o čemu da pričate, vi nemate zaista ni jedan zahtev koji vi možete da uslišite, a da bilo kakve veze ima sa skupom koji se održava. Jedan zahtev opozicije je ispunjen. Sutra je sednica Skupštine na kojoj će se raspravljati i o odgovornosti ministra policije, kao i o tome da li je REM popustljiv prema Pinku i Happy-u. Umeđu vremenu se ispostavilo da ipak neće biti dogovora sa RTS-om. Opozicija je tražila sastanak sa rukovodstvom javnog servisa, zahtevajući od njega da o protestu protiv nasilja izveštava objektivno i blagovremeno, da neko od lidera opozicije sutra najavi protest u Dnevniku u 19:30, kao i da se na prvom, a ne na drugom programu, prenosi sednica Skupštine. Posle jučerašnje vesti da je rukovodstvo RTS-a prihvatilo poziv za sastanak, danas su se lideri dela opozicije okupili u Takovskoj, jer su, kako kažu, ponuđena dva besmislena termina. Jedan sutra dok traje sednica Skupštine, a drugi u ponedeljak, odnosno posle protesta. Ja mislim da građani Srbije, i uveren sam da to mišljenje dele i sve moje kolege, treba da znaju i da se o tome također razgovara na RTS-u, da je odgovor ove države i ove vlasti na pobunjene građane sa ulice koji mirno i dostojanstveno protestuju kontramiting. Da je to jedini odgovor vlasti, da je to jedino što ova vlast razume. Kad proizvede nasilje, da dođe do novog. I o tome treba da se priča na RTS-u. Da li misli rukovodstvo RTS-a i uopšte svi da je ova država išta odgovorna? Na ponudu da se raspišu izbori, Zelenović kaže da ih se opozicija ne plaši, ali da o izborima niko ne razmišlja, jer, kako ocenjuje, nije trenutak za to. Sada je, kaže, najpre važno razgovarati o uzrocima, odgovornosti i posledicama svega što se desilo proteklih dana. Gospodin Kere, Zoran Lutovac, predsjednik Demokratske stranke. Dobro večer, gospodin Lutovac, hvala što govorite iz Marketa. Dobro večer. Vanredna sednica Skupštine na zahtev opozicije zakazana je za sutra u 15 sati. Šta očekujete, kao do sada, paušalne optužbe ili konačno argumentovanu raspravu? Očekivanja od sednice su različita. Opozicija očekuje da ono što je volja građana da se kroz instituciju Skupštine sprovede u delo, dok s druge strane očigledno je da vladajuća većina kroz Skupštinu želi da razvodni to nezadovoljstvo i bez građana. I u tome će se u stvari sudariti dva koncepta rasprave na toj skupštini. Ono što je bitno jeste da nije sasvim ispoštovano ono što je zahtevala opozicija i da su neke stvari drugčije formulisane nego što je traženo. Između ostalog, mogli smo da vidimo to danas i na sednici Odbora za informisanje, kulturu i informisanje, gde ste videli da oni raspravljaju o nekom tehničkom izveštaju REM-a, a suština nije u tome. Suština je da se raspravlja o odgovornosti REM-a, da suština razgovora, odnosno rasprave, bude odgovornost REM-a za ono što nije radio ili je loše radio. Dakle, govoriti i o smenama možda? Naravno. Pa to je suština stvari. Mora da postoji odgovornost u ovom društvu. Ne možete vi sve vreme, nešto se dešava, niko nije odgovoran. Ili neko ko je odgovoran ode na neko drugo mesto. Mi moramo da vratimo odgovornost u društvo i u politiku. Bez toga nema uređene države. Dakle, na dnevnom redu su četiri tačke. Izveštaj vlade o tragičnim dešavanjima, formiranje anketnog odbora tim povodom,
smena ministra policije i izveštaj REM-a kroz eventualnu raspravu, kao što ste rekli, smena članova Saveta REM-a. S kojim ciljem su formulisani zahtevi, gospodine Lutovac, s obzirom da je malo verovatno da će oni biti ispunjeni, osim možda formiranja anketnog odbora povodom ove dve velike tragedije? Pa da vam kažem, ti zahtevi su formulisani na osnovu najmanjeg zajedničkog sadržavaca svih unutar opozicije. Dakle, postojali su različiti predlozi kako da se to uradi, kako da se formuliše. Bilo je nekih koji su smatrali da to treba na neki drugčiji način i tako dalje. Ja lično mislim da je to sve moglo da se sublimiše kroz jedan jedini zahtev. A to je odgovornost onog koji je najodgovorniji u ovoj državi, ko se predstavlja da je zaslužan za sve što je dobro, a nije odgovoran ni za što je loše. To je Aleksandar Vučić. Dakle, on je čovek koji je odgovoran za sve to. I ja sam to pokrenuo i pre ovih tragičnih događaja. A koliko je to realno u ovakvoj atmosferi? Ako ćemo da gledamo šta je realno, onda ništa nije realno osim onog što hoće da ispuni Aleksandar Vučić. I onda se tu zatvara krug. Onda je to začarani krug. Dakle, tražit ćemo samo ono što je prihvatljivo Aleksandru Vučiću. A ono što je prihvatljivo Aleksandru Vučiću ne menja sistem, ne menja realnost. Prema tome, mislim da treba napustiti tu mantru i taj narativ o tome da je potrebno tražiti samo ono što je, samo ono što bi bilo moguće ostvariti, odnosno šta je realno, jer realno će biti ono što građani koji izađu i protestuju, što građani masovno iza toga stanu. To je onda realno. Svodi li se onda sutra cela ova priča na to da ćete biti zadovoljni time što će građani u direktnom prenosu moći da čuju šta ima da kaže opozicija? Ja lično nisam zadovoljan, a verujem da nisu ni građani zadovoljni tim. Nije to suština. Parlament treba da posluži onome što je suština. A suština je da menjamo suštinski nešto zbog čega smo se okupili u tom parlamentu. Nešto zbog čega smo zakazali tu sednicu. A zakazali smo sednicu da promenimo ono što smo tražili. Da ostavku da ministar unutrašnjih poslova, da promenimo regulatorno telo i da ukinemo frekvencije Pinku i Happy-u i da se promeni iz temelja RTS. Da, praksa, to su suštinske stvari. Praksa ovog saziva ne ide. Mi sad ako ćemo o tome raspravljati, izneti naša mišljenja, to je okej, ali to nije dovoljno. Da, dakle, ali praksa ovog saziva Skupštine ne ide u tome prilog. Ne ide u prilog, ali mi moramo da menjamo praksu. Ako ćemo samo da pratimo ono što je realno, pa nikad ništa nećemo promeniti. Evo, sad ste govorili i o RTS-u. Predstavnici opozicije bili su ispred RTS-a. Rukovodstvo ih nije primilo. Namera je bila da se razgovara o izveštavanju javnog servisa sa protesta Srbija protiv nasilja. Zna li se kada će biti tog razgovora i ima li sada više smisla? Nema nikakvog smisla. Dakle, taj razgovor je imao smisla. Jedino da se razgovara o protestima. To je bila tema. U oči protesta. To je bila tema. Dakle, danas da se razgovara kako bismo mogli da se dogovorimo da neko ode u dnevnik, najavi proteste, objasni suštinu protesta i da se izveštava blagovremeno, na pravi način, bez simuliranih tehničkih grešaka sa izveštaja. Dakle, to je bila suština. A vi dobijete kao ključnu vest koja se prenese potpuno neselektivno, u svim medijima, pa i u takozvanim profesionalnim nezavisnim. Vest je, RTS je prihvatio razgovor s opozicijom o tome da razgovara. To nije nikakva vest. To je netačna vest. RTS je odbio time što nije prihvatio termin koji je neophodan, nego je ponudio dva termina koja su potpuno neprikladna i potpuno izlaze van suštine zahtevanog razgovora. Dakle, ako vi pomerite razgovore posle protesta, a želite da razgovarate u protestu, to obesmišljava sve to. I druga stvar, ono što smo hteli da uradimo, jeste da se ne desi kao na prošlom protestu. Odjednom neki tehnički problemi, pa nema izveštaja. Da jedan urednik napiše u 10 sati ujutru kako će da izgleda izveštaj sa protesta. Gospodin Lutovac, šta radi opozicija u petak na protestu? Pitanje je šta radimo mi, svi građani i opozicija u petak. Sve zavisi od toga koliko se nas okupi i da li smo istrajni u tome da promenimo suštinski stvari. Tu ima nekoliko scenarija. Jedan je od scenarija, ako nas ima mnogo,
onda je to plebiscitarno odlučivanje o suštinskim promenama. Ako nas ima nešto manje, onda mi idemo korak po korak u ostvarivanju tih promena. Dakle, ovi izbori o koje smo mogli malo pre da čujemo, o kojima priča Ana Brnabić, to nema veze sa izborima. To nisu nikakvi izbori. Znate šta? Ovo što oni organizuju, od kako je Vučić došao na vlast, to nema nikakve veze sa izborima. Ne možete nazvati izborima to što uterujete ljude da glasaju da ne bi izgubili posao ili kao što ih sada dovode na miting. To nisu izbori, to je prinuda. Jeste nam dali potpuno odgovor šta opozicija planira za petak u slučaju brojnosti? Dakle, mi ne možemo da kažemo, niti bi bilo u redu da kažemo u ovom trenutku šta se sve planira. Ali činjenica je da ćemo mi pozvati građane da iskažu svoje nezadovoljstvo i da podrže Srbiju bez nasilja. To je poruka koju želimo da pošaljemo. Srbija bez nasilja nije moguća sa ovim ljudima koji sada upravljaju Srbijom. Srbija bez nasilja je moguća jedino bez njih. Odnosno da se ili oni povuku, ili da se organizuju odvojeni pravi izbori. To znači da građani mogu slobodno, bez prinude da glasaju. To znači da kada odu, da mogu tajno da zaokruže za koga hoće, a ne da moraju da slikaju za koga su glasali, da nema bugarskih vozova, potkupljivanja, da nema ucenjivanja ljudi ako ne glasaju da će izgubiti posao. To su izbori. Takve izbore hoćemo, a ne ovo o čemu priča Ana Brnabić ili tako sam uvereno govori Aleksandar Vučić. I pitanje je da li je opozicija spremna za izbore? Nebojša Zelenović danas kaže da nije vreme za izbore. Dakle, izbori su ubačeni ovde kao jedan blef Aleksandra Vučića, koji umesto da govori o svojoj odgovornosti, on kaže evo izbori. Pa će on svoju odgovornost da pokrije time što će da organizuje neke druge izbore. Ne, gospodine Vučiću, podnesite ostavku zbog vaše lične odgovornosti. Vi ste čovek koji je odgovoran u ovoj državi za nasilje jer ga vi generišete. Vi generišete ovo nasilje svakim vašim nastupom. Nema većeg reality showa od njegovog nastupa. Svako njegovo javno obraćanje jeste nasilje. Nasilje nad svima, nad kritičarima, nad opozicijom, na građanima koji ga ne podržavaju. To je nasilje koje se generiše dalje na sve institucije i na sve građane. Neki analitičari su ovih dana postavili tezu da opozicija zapravo u ovakvom trenutku i ne želi da preuzme vlast. S druge strane, Boris Tadić, bivši predsednik Srbije, kaže da lider SNS-a već godinama ima, kako rekao, trojanskog konja u opoziciji i da zato već godinama uspeva da zaustavi građansko nezadovoljstvo. Ima li trojanskog konja? Dakle, to ne bi bio trojanski konj kada bi se znalo ko je i šta je radi, treba da se imenuje. Dakle, očigledno je da služba državne bezbednosti, od kako je uspostavljen višestranački politički sistem u Srbiji, ima svoje ljude po strankama. To ste mogli da vidite po tome kako smo se mi unutar Demokratske stranke borili sa ljudima koji su bili za to da se sarađuje sa vlašću, da mi postanemo jedan satelit ove vlasti, da postanemo jedna marginalizowana stranka koja će da bude deo te mašinerije koja podržava vladajuću stranku. To je očigledno. U svakoj stranci ima. Mi smo se izborili s tim. Nije bilo lako. Ali u svakoj stranci vi imate ubačene ljude. Pa vi ste na ovom protestu imali ljude, stoji ispred mene čovek i ja ne vidim šta on nosi. I otišao sam ispred da vidim šta nosi. Na tom transparentu koji je on nosio, pisalo je smrt zapadnim vrednostima. Pa vi mislite da je to napisao čovek koji vidi se da je neki jadničak koji je ubačen tu, da ga je ubacila služba. Dakle, to su ljudi koji su ubačeni da diskredituju. Drugim rečima, ako sam dobro shvatio, rekli ste, svaka stranka ima trojanskog konja. I svaki medij, i svaka institucija ima takve ljude. I mi smo svi dužni da se izborimo sa takvim ljudima u svojim institucijama. Vlast formira narodni pokret, ukrupnjava se desnica u tom kontekstu. Koliko je složna opozicija? Kakvi su odnosi? Opozicija sarađuje oko važnih tema za građane Srbije. Dakle, tu postoji sinhronizacija, tu nema koalicija, niti koalicije se prave kad su izbori, ali postoji sinhronizacija i delovanje
koje je delovanje uz pomoć kojeg pokušavamo da ono što je opšti javni interes da kanališemo u pravom smeru u interesu građana. I ono što ja mogu da obećam kao predsednik Demokratske stranke jeste da Demokratska stranka više nikada neće izneveriti građane i da će biti na strani građana, pa makar ostali sami u svemu tome. A nismo sami. Već postoji saradnja i u tom našem, da tako kažem, proevropskom građanskom delu, gde mi sarađujemo i sa strankom u nastajanju Zdravka Ponoša i sa koalicijom Zajedno. Sarađujemo jako dobro i sa Ne davimo Beograd. Dakle, mi smo uspostavili jednu vrstu međusobnih konsultacija i saradnje. U okviru Skupštine ta saradnja je još šira, koja obuhvata i neke druge stranke. I mi pokušavamo da sve one naše međusobne razlike, koje su i programske i ideološke, stavimo po strani kako bismo ono što su univerzalne vrednosti i interesi građana stavili u prvi plan. Ja se iskreno nadam da ćemo istrajati u tome. Vlast je za sledeći petak, 26. maj, najavila, kako kažu, najveći skup u istoriji. Šta radi opozicija tog dana? Najveći skup u istoriji su imali prilike da vide prošlog petka. Te priče o 11.000, 9.000, to su smešne priče. Svako ko je bio tamo, i to podmetanje udbaško, da su podmetuli neki Photoshop, a sada time mašu. A pored tog Photoshopa imate mnogo fotografija koje pokazuju i impresivnije slike od te koja je photoshopirana. Dakle, mi smo bili na početku Kneza Miloša kad su ljudi već bili na gazeli. Izračunajte koliko je to kilometara puta 20 metara, pa ćete videti da su smešne te priče i te brojke koje iskazuje sam Aleksandar Vučić. On zna da to što priča nije tačno, ali on takođe zna da je medijski mrak u Srbiji i da se može čuti samo njegova verzija, a ne i verzija tih ljudi koji su bili tamo, ne verzija nekih drugih koji mogu da potvrde sasvim suprotno. I šta opozicija radi 26. Opozicija će raditi ono što zajedno sa građanima, u zavisnosti od toga koliko nas ima, mi ćemo se usmeriti tome. Znači, postoji u suštini dva puta. Jedan je da plebiscitarno, van institucionalno, ogromnim brojem našeg prisustva natiramo ljude da se menjaju stvari u Srbiji, a drugi put je da postepenim institucionalnim putem promenimo uslove u kojima ćemo to učiniti na taj način što će se omogućiti pravi izbori na kojima građani će moći da se... Da li to znači da neće biti protesta opozicije tog 26. maja? 26. marta opozicija ne želi sigurno da dovede do toga do čega je doveo Slobodan Milošević kada je istoga dana, kada je opozicija imala svoj skup, zakazao svoj skup i da dođe do sukobljavanja. Apsolutno ne dolazi u obzir da mi na taj način pokušavamo da sučeljavamo grane. Ono što se razlikuje između ova dva okupljanja jeste što naše okupljanje se zove Srbija protiv nasilja, a njihovo okupljanje je kontra mitinga. I ako ne budete tamo 26. hoće li biti protesta pre tog petka i kada ćete odlučiti o tome? Odlučit ćemo o tome svi zajedno, konsultovat ćemo se i procenit ćemo šta je najbolje. Najljepše hvala na razgovoru, gospodine Lutovac. Hvala i vama. Gost Markera bio je predsednik Demokratske stranke Zoran Lutovac. Pored lažnih dojava o bombama u više od 100 škola koje su uznemirile ne samo one koji žive na području Beograda, već i sve građane, meštane Rume, tokom prepodneva uznemirila snažna eksplozija kada je izbio požar u fabrici za preradu drveta. Dve osobe su posle ukazane pomoći u Sremskoj Mitrovici puštene kući, a jedna osoba zbrinuta je u Novom Sadu. U više gradova u zemlji poljoprivrednici danas protestuju u Subotici, Bogatiću, Požarevcu, na ulazu u Kraljevo, na Ibarskoj magistrali. Nezadovoljni su i radnici Kolubare. Blokirali su magistralni put, tražeći da se poništi transformacija EPS-a iz javnog preduzeća u akcionarsko društvo, ali i ostavka ministarke energetike. Posle višemesečnog nezadovoljstva u centru Beograda, danas ponovo protestuju i beli mantili. Zaposleni na klinici za psihijatrijske bolesti dr. Laza Lazarević mesecima traže smenu direktorke te klinike. I mesecima se problem ne dešava,
osim što zaposleni odlaze, a neki dobijaju otkaz. Podrška resorne ministarke nije bila dovoljna da se problem reši. Posle današnjeg jednog u nizu protesta, zaposlene na klinici dr. Laza Lazarević primila je premijerka, traži nekoliko dana da sagleda problem i pronađe rešenje. Prošlo je pola godine od kako je ministarka zdravlja predložila smenu direktorke klinike dr. Laza Lazarević Ivane Stašević-Karličić. Ta tačka i dalje se nije našla na dnevnom redu sednice vlade. Saznanje koje mi imamo to je da nije stiglo na red na kadrovsku komisiju. Mi podršku ministarstva zdravlja imamo, imamo podršku ministarke zdravlja, ta podrška je nedvosmislena, znači to je. I zastoj je, kako smo mi shvatili na vladi, odnosno nikako se nema vremena da mentalno zdravlje dođe na dnevni red. Nismo još na dnevnom redu. Nezvanično, čak i zvanično što su nam rekli, pošto smo dva puta bili na razgovoru u kabinetu premijerke, da je problem koalicijani partner SPS, da Laza pripada socijalistima. Nezadovoljni lekari traže i da ponovo bude otvoreno posebno odeljenje za adolescente, koje je, kažu, ukinuto bez ikakvog obrazloženja. Mi smo o tom odeljenju za adolescente, o značaju odeljenja za adolescente, o tome da tu dolaze, da se primaju deca suicidalna, homicidalna, psihotična, koje nemaju gde drugog da adekvatno da se leče, više puta govorili i medijima, ali dok nešto ne pokuca na naša vrata, ne shvatamo težinu i značaj onoga o čemu se priča. Zaposleni optužuju direktorku za mobing, loše uslove rada i nesavesno lečenje. Dodatni problem je ističu i to što je i pre nego što su kolektivno digli glas, 25 lekara i više od 30 tehničara dalo otkaz. Dodaju da su se iz meseca u mesec pritisci na zaposlene pojačavali i da je od tada petoro kolega dobilo otkaz. Ti naši zahtjevi su motivisani svojevrsnim mobingom, nepoštovanjem zaposlenih, ponižavanjem, neadekvatnim rukovođenjem ustanovom, znači čestim premeštanjem po tipu radnih naloga, što može da se opravda jedino u vreme pika korone, ali posle toga nikako. Na pitanje da odgovori na optužbe zaposlenih, direktorka Ivana Stašević-Karličić uputila nas je na saopštenje koje potpisuje kolektiv klinike. U njemu se navodi da grupu koja organizuje protest čine bivši zaposleni, oni koji su na bolovanju i pojedinci koji ne rade na klinici. Kada je reč o navodima ovih pojedinaca, još jednom napominjemo da je nakon čak više od 30 kontrola inspekcijskih nadzora dokazan besprekoran rad klinike i svih njenih zaposlenih. U skladu sa tim, naš prioritet će ostati briga i zaštita svih pacijenata, za razliku od malog broja neodgovornih pojedinaca, koji opstruiraju nastojanja naših lekara i ostalog medicinskog i nemedicinskog osoblja, koji u ovom trenutku imaju najvažniju ulogu u podršci građanima da prevaziđu psihološke poteškoće. Protiv direktorke Ivane Stašević-Karličić podneta je i krivična prijava zbog navodne pronevere milion evra u ustanovi koju vodi. U tužilaštvu za organizovani kriminal kažu za marker da je taj postupak i dalje u predistražnoj fazi. O poštovanju rodne ravnopravnosti i saradnji jednog festivala i jedne televizije u nastavku. U okviru 16. međunarodnog festivala dokumentarnog filma Beldogs sinoć su dodeljene nagrade na svečanosti Jugoslovenskoj kinoteci. Nagradu Eurimaž audijenciju za najbolji film duži od 70 minuta dobila je Ana Hinc za film Sestrinstvo suve saune. Nagradu je uručila urednica Insider televizije i autorka emisije Priča o priči, Jasmina Pašić. Prestižna međunarodna nagrada Eurimaž audijencija za najbolji film duži od 70 minuta, koji je režirala žena, osnovao je Eurimaž fond Saveta Evrope sa ciljem da se promoviše rodna ravnopravnost u filmskoj industriji. Ta nagrada se svake godine dodeljuje na nekom filmskom festivalu, a Beldogs je prvi dokumentarni festival na kojem se dodeljuje ta nagrada. Ono za što se ova nagrada pre svega zalaže jesu hrabrost i ohrabrenje da se čuje ženski glas i glas nebinarnih ljudi u velikoj filmskoj industriji kojom dominiraju muškarci i koji definišu kakav režiser treba da bude čak i u školama filma. Nagradu je uručila urednica Insider televizije, koja je ove godine medijski partner Beldogs specijala pod nazivom Budućnost slobode.
Novinari redakcije Insajda, na čijem čelu je već 18 godina veliki profesionalac i hrabra žena Brankica Stanković, pomerajući granice i osvajajući slobode, za svoj rad dobili su više od 15 domaćih i međunarodnih nagrada, među kojima je i ona koju zovu američki novinarski Oskar. Zato smo smatrali da nagradu Eurimaž, koja odaje priznanje i pruža podstrek ženama, rediteljkama i promoviše ravnopravnost u filmskoj industriji, uruči baš predstavnica televizije Insider, Jasmina Pašić, urednica i voditeljka Priče o priči. Insider televizija je stvarno srećna i zadovoljna i ponosna zbog saradnje sa Beldoksom, ne samo zbog činjenice da je Beldoks jedan od najeminentnijih dokumentarnih festivala u ovom delu Evrope, već i zato što je to nekako bila prirodna saradnja, kako bih rekla, dve kuće koje se grade na istim temeljima, jer se jedni drugi zalažemo za iste postulate, a to su slobode izražavanja, poštovanje ljudskih prava, kreativnost, hrabrost. Najbolji film u kategoriji srpskog takmičarskog programa je Vodič za obalska utvrđenja Tijane Petrović. U kategoriji međunarodnog takmičarskog programa nagrada je pripala filmu Treći Karima Kasema, a specijalno priznanje je u toj kategoriji dobio Sergio Guattacfiri Samiento za film Zbogom divljaku. Neki dokumentarni filmovi iz Beldog specijalnog programa pod nazivom Budućnost slobode emitovani su i na Insider televiziji, prepoznatoj po kvalitetnim dokumentarcima. Samim tim što puštamo filmove iz različitih delova sveta, neće biti patetično ako kažem da širimo različite jezike, kulture, ideje i tako na neki možda mali način pravimo veliki korak ka stvaranju jednog boljeg društva. Ovogodišnji Beldoks zatvara se danas filmom Gru tuje o srpskom reperu Daliboru Andonovu Gru. Od 21 sat gledajte Insider intervju. Gost Jugoslava Ćosića je predsednik Skupštine Srbije Vladimir Orlić. Gledali ste Markera.